Želja mi je da najavim orkestar starog poznati Čičinovci. Da, baš da. Pod upravom Miće Nikolića. A to je orkestar.
soliste Ana Bekuta. Sad ćemo Verica Šerifović. Thank you.
Saçemo Mitya Bolda. Sada, znači, mi smo došli do jedne male evidencije, da Mića Nikolić, neka nova pesma. Mićo, izvini Burazero, ali ne znam, nije rekao Vesa, ne, sa svim deseti čovek. Izvolite gospodine. Ne znam, ima više novih, Durska, Molska. Bilo koja. Sam izoštri malo ovo. Jedna strofa. Jekđili. Samo je. Sam dobro rekao. Uštalea! Alo, Karigmo! Buštolea! Izuzeta Mančić! U životu mome druge ne postoje, druge ne postoje. Hoću samo tebe, ti si sunce moje, ti si zlato moje. To je prava ljubav, što nam srca spaja, ne mogu nam ništa, idemo do kraja, idemo do kraja. To je prava ljubav, što nam srca spaja, ne mogu nam ništa, idemo do kraja, idemo do kraja. Alan Karigmo, što li ja? To je taj Milovan, najbolji čovjek na planeti. Thank you.
želite lijepo da se provedete za novu godinu, dođite kod Kuštale. U životu mome druge ne postoje, druge ne postoje. Hoću samo tebe, ti si sunce moje, ti si zlato moje. To je prava ljubav što nam srca spaja, ne mogu nam ništa, idemo do kraja, idemo do kraja. Ne mogu nam ništa, idemo do kraja, idemo do kraja. Šta ja? Kas? Nastavljamo dalje kako gazda i gazdarica kažu, naša draga Nena.